Kažu ljudi da u Srbiji postoji 3 tipa muškaraca. Muškarac broj 1, broj 2 i broj 3. Ajde da vidimo koji smo ja i ti. A koji si ti? Pa ja sam i lično ovog broj 1, nekako, znaš, nema tu sad, nisam ova dvojka, on je nekako kao u Švajcarskoj da redi. Pa pazi, realno ti i ja po kurpulenciji spadamo u broj 2. Broj 3. Aha, u broj 2, aha. Ali realno ne nosimo se tako. Ti si trojka čista, mislim, znaš, to je taj Joe Line. A realno ti nakinješ više ka kecu, još si ono, ćosavi. Pa da, da, i naš prijatelj, knjigovođa i on je isti ovaj kec. Najbolji knjigovođa. Najbolji. Stefan Ićitin, ostavit ćemo ovde podatke, javite mu se. Vodi firmu besprekorno. Ali da se vratimo na temu. Sad imamo ovog broj 2 i njih možemo da vidimo svuda na ulici, realno. A ne bi sada potkači, teo sam da idem na neke sa estrade. Realno ima ih dosta takvih. Tipa Darko Lazić. A dobro, Dara je smrš, ali jala brat. Nekad davno, kažem, ne sad je onako su gospodiju nego. Ali više ovi pevači što dominantno nastupaju u Beču. Bravo, Beču, Berlinu, tako nešto, da. Oni su dvojka čista. Napišite u komentaru da li ste prepoznali nekoga koga poznajete, baš u ovim tipovima.